dobrodošli u novu epizodu Stumble Guysa. Slijemo tamo gdje smo stali, znači moramo danas da pobjedimo. A imamo i ove free spinove. A i otvorit ćemo sva četiri. Prvo ovaj jedan, koji je free. A ostalo moram da gledam reklame. Nama se. I tri tokena, stani! Dobre! Sad imamo 10 tokena. I ajde, ja ću sad da gledam reklame. Otvaramo. Onda nešto dobro, please. Stani, samo opet 3 tokena. Ne veže, 5 gemova. Sad se bližimo onom, kako se zove, Stumble Passu, da. Ok, gotova je i ova reklama. Valjda, evo ga. Sad ćemo sad dobiti. Molim te, nešto dobro društvo. Moramo nešto dobro, stani! Please, to je epic! To je duplikat! Oh, duplikat epic! 15 ovih! Sad imamo 25, treba nam samo 10. Možda u sljedećem videu ladno otvorim epic od Roberto. Ladno. Au, došto. Ok. Okej, okay, otvara se. Mojte tri tokena, ne! Dobro, i 10 gemova, sad se bližimo samo pesu. Skoro ga dobijem. Pa, ja... Okej, okay. Sad idem ja da gledam reklam. Okej, okay, napokon je i ovo gotovo. Sad imamo 26 tokena i može, kad je sljedeći, oh my god, društvo, oh my god. Danas ako pobjedimo, ne, možda moramo da dobijemo. Sam da vidim koliko treba, aha, približavamo se. Ok, idemo u prvu rundu. Znači, ovo će biti jako teško. Ja mi imam 3-4 pobjede, ali nešto mi ne ide. Ovih dana. Mojte nešto... Jaj, ne, floor flip! Dobro, nema veze, nema veze, nema veze. Dovaj. Molim? Ko je prošao? Kao otiš, ja i lik ima jedan panč. Jedan lik ima panč. Ili dva čak. Ja i mi se nećemo kvalifikovati društvo. Društvo gotovo je. Sad, to! To! Idem tamo da budem sam. Šta se i kvalifikujemo, ne znam. Dobro, ovo sam loš. Sačekat ću. Hopa. Hop, to. Ne, druga. Ne. A, ne! Možda se i nećemo kvalifikovati. Ne, ustani, brate mili. Mislim da se nećemo, možda... Mislim da hoćemo, stvari. Stvari hoćemo. Pam! To! Pa, ne idem sa stilom, ne mogu. Pa sad ću sa stilom da vam pokažem. Ali kad budemo ono sigurni da ćemo se kvalifikovati. Sad nismo bili sigurni, pa kao. Ono. I ja opet vam kažem... Subscribeajte se, lajkajte video, molim vas, subscribeajte se i na mog brata Stefana Raca, s veliko, s malo. I sad idemo dalje. Ajde, molim te nešto dobro, molim te igrice. To, ne! Ja dok shvatim šta je, ja ne znam. Okej, preskoči ovak.
Da. O, hvala ti, liče. Hvala. What the? I'm lonely. Because I'm gonna lose. To... Čekić. Njat. O, hvala. Ne idem u... O. Uvijek propadnem kroz pod, to probam. Molim? Mi. Okej, društvo, ali 25 ovih, što je dobro. Znači, moramo danas. Danas skupljamo za to. Danas, ako to... Kad to dobijemo... Kad zaustavljam video, ali ovog puta ozbiljno. Ono, juče sam imao nešto da uradim. Nebitno. Ali danas moramo ili da pobedimo... moja mapa, moja. Znači, ovdje se slajdite, društvo. Ovdje preskočite to. Gdje? Ovako skačite. Onda prođete kroz to, vidite? Da, ovdje sam preskačite lijep. Da. Ne, idemo u pogrešnu stranu, dobre. Da, ovdje... Ovdje, hvala pando. Brzo, to. Okej. Ne, nisam. Tako se ja inače kvalifikujem. E, to! Ja sam pao tu, dobro. Korona gej. Pa gledajte nas, eno nas su tamo dole. S onim vanzemaljcem. Vanzezajncem. Muda. Molim te, daš to dobro. Molim te. Ma daj! Mrežim ova, ali dobro. Ne idem. Moću. Bacim. I ovdje. Ne, dolaze mi. Kako se ubrzati? Hello, sucker. Double kill. Ali sam se ubio. Ima veze. Njanjat. Ne, ne može. To. Njanjat. Padni to. Tako je. To. 9-2. Razbio me. Idemo. Ne. O, tako. Uzmite. Uzmite sve. Uzmite sve. Uzmite. Njanjit. Hvala. Njanjit. Bio sam ga. Prešao. Ne, promašio sam. Pobjeda. Možda i nije. Ne. Njanji, ne! Mašujem ih! Ne može! Ne! Samo otišao tamo kod njih i probijem probleme. Bro, ne znam. Ne može. Ne može. Uzimaj. 21. 9-3. Mi smo se kvalifikovali lagano. Sedam remaining, what? Zar nije 8? A ne, ko je garantljivo ono. Dobre, to,
To. Društvo, sad imamo jako, jako velike šanse za pobjedu. Jer ja znam ovo kao. Njanjit, vidite, prečica. Možete uništiti ove kao razbijene malo, ali morate da slajdujete ako ćete to da uradite. Vidite. Što meni uvijek pomaže njone. Dobro je. Okej. Okej. Dobro nam ide. Tu. Ne, ovaj parkour. Ne! Čekaj. Ne! Drugo mjesto. Mislio sam da uradim ono što sam vidio na YouTube, kao da idemo oko. Nisam uspio. Ajde, pusti nas. O, super. Čekaj. Nismo dobili reward. Jer nas je disconnectalo. Ne. Društvo, ovo će biti malo duži video ako ne pobedimo. E, ako sad svi ostavite like, pobedit ćemo u redu, društvo. Znači, svi ostavite like, svi, apsolutno svi, apsolutno. Znači, ako neko ne ostavi like ili subscribe, ima da dođem i ubijem ga. Ozbiljno, ne znam se. Evo ga napokon. Mojte nešto dobro. Stumble. Dobro, znamo ovo. Ovo je isto moje. Okej. Či sredinom idite. Idite, sredinom. Kako? Onda uvek morate tu. Ja nit. Ja ako se ne kvalifikujem, ne znam. Ne idemo nako. Pogledaj onog. Dobro. Okej, što ide nam dobro? Dobre, može! Može. Okej. Volim ovo. Vi. Njani. Joj, ovo ima pjesnič. Ovo iz prošle epizode. What? Njit. Okej. Ovo to. O, hvala. Tako je, crknite je. Njit. Proći sam perfektno. To! Ja mislim o finale. Kako? Okej, finale. Imamo šancu. Može! Honey.
Drop, može, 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 znači. Znači, kad ovo završimo epizodu, ovu rundu, moram, da, posle ove runde završamo. Okej. Slučajno sam pao, jer me drugari sad zovu, a ne mogu da prekinem. Znači, kad budu gledali ovaj video, imate shvate nešto. Ako budu gledali. To je bilo to da je epizoda, nadam se da vam se svila, mi se vidimo sljedeće. Pozdrav!